Dobar dan svima, evo tu sam sada sa najlepšim devojkama sa Metohije. Neverovatno, kako je ovo, ne znam šta je lepše, da li priroda iza ili ove divne devojke. Šta imate? Sad su sve pocrvenele, ali nema veze. Ovo gleda, znači cela Srbija. Šta imate Srbiji da kažete o Velikoj Hoči? Sad imate priliku da promovišete vaše selo, da promovišete vaš kraj. Za Brazil, molim te. Ne, ovo je za Srbiju. Mogu A nema samo veze. nešto da ti otpevam. Može, naravno. Ima gde god da sam ja, u srcu sa mnom si ti, Metohijo moja, Metohijo moja. Ima gde god da sam ja, u srcu sa mnom si ti, Metohijo moja, Metohijo moja. Bravo! Divno. Ja, hvala ti na ovo. Hvala ti na ovo. Evo i ona će da bude. Kako je živjeti ovdje, recimo, u Velikoj? Pa ne znam šta da ti kažem, eto sam prizor može ovdje, ovaj prizor ovdje koji si sad snimio, eto to može dovoljno da ti kažem. Mislim da ne postoje reči da opišu tu lepotu ovdje i taj osjećaj koji mi nosimo sad. Jel bi ikad zamenila Veliku Hoču? Ne, evo mi smo puno putovali i ne znam gdje sve nismo bili, ali nema ravne. Svi su ih pitali to. Svi su ih pitali to. Oni su rekli ne, mi hoćemo da ishoćene. Jel se slažete, devojke? Naravno. Naravno. Pa dobro, evo za kraj ćemo da pogledamo ovaj divan prizor, jel tako? Lukčo, šta ti misliš, pošto Lukčo iz Lučana, Joban, inače, nadimak, šta misliš o ovome, brate moje? Mislim da smo posjetili jednu svetu zemlju koju ni sami nismo imali predstavu kad smo dolazili koliko je ovo prelepo. Ali evo, sad smo sve više i više zaljubljeni u lepote i blagodeti koje ova zemlja posjeduje. Najviše nam se dopada mentalitet ovog naroda koji je tako druželjubiv, čak i mala dječica, evo trčali za nama tu, mnogo nas vole kao i mi njih, tako da, evo kolega Denis možda bio... Kolega Denis, šta ima da nam poručiš? Sad sam imao jedan veoma interesantan razgovor sa devojkom koja je nekoliko puta bila ovdje na Kosovu. Izdao sam par nekih zaključaka i još više mi se dopalo to putovanje na osnovu tih zaključaka koje sam čuo od njih. Mogu reći da je ovo jedan fenomenalan kraj, da mi se dopala i priroda i ove svetinje, dopali su mi se i ljudi, što je jako bitno. Posebno ljudi, ja mislim. Što je jako bitno. Drago mi je zbog pomoći koju smo dobili ovdje, drago mi je zbog toga što smo čuli mnogo novih stvari, a žao mi je što nisam do sad dolazio ovdje i što mi je ovo jedan od prvih puta kad sam odrastao da dođemo. Tako je. Ali obećavamo da ćemo dolaziti Evo ja mogu Doći da ćemo opet i gledalci, naravno, ako hoćete da nam se pridružite, www.srbijazamlade.rs, pratite nas na Facebooku, tu smo prisutni, dođite kod nas u Balkansku ulicu u Beogradu i u Novom Sadu, da se družimo i da putujemo zajedno s Srbijom, putujemo po celoj Srbiji, uključujući i po Kosovu i Metohiji. Ova stvar ima priču. Doviđenja! vidimo se. Ćao! Ćao!